11. Hi-Files show, sajam audio i video tehnike, biće održan 8. i 9. novembra u hotelu Holiday Inn na Novom Beogradu. Šta nas sve to očekuje? Reći će nam Ljubiša Miodragović, organizator sajma. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Šta će sve biti izloženo u centralnom holu hotela Holiday Inn? Pa mogu da kažem da je ovo do sada najuspešniji sajam u najavi što se tiče broja izlagača i onoga što ćemo vidjeti. Nešto što je, ajde da kažem, primarno zbog čega ljudi stvarno treba da svrate i da pogledaju, da nas posete. Znači, učestvovaće Samsung koji će prezentovati televizor od 105 inča, odnosno 2,6 metara dijagonale. To je jedan, da kažem, uzorak koji je stigao direktno iz Koreje na ovde neku mini balkansku. To je ekskluziva. To je ekskluziva, znači zakrivljeni prvi najveći televizor od 105 inča, nešto što ne možete da vidite po prodavnicama, niti, ne znam, shopping centrima, znači stvarno slika koja mora da se doživi da biste razumeli koliko je to ozbiljna tehnologija. Što se tiče ostalih izlagača, njih je ukupno 9 i pored nekih jako zanimljivih priča poput kućnog bioskopa 7.1, znači neke bioskopske varijante u kućnom okruženju, imat ćemo opet naravno domaći proizvođače, što je jako zanimljivo. U pitanju su, znači, proizvođači skuplje high-end opreme, što je ovako dosta hrabro baviti se time uopšte u našoj zemlji na jako malom tržištu. I to su uglavnom firme koje su okrenute ka inostranstvu, ka izvozu i učestvuju na raznoraznim sajmovima širom sveta, od Amerike, Evrope i ostalih sličnih. Što znači da neće biti promovisani samo najpoznatiji brendovi? Pa, u principu, svi najpoznatiji će biti zastupljeni, što se tiče hi-fi-a. Znači, u principu, skoro da su svi tu. Ovo je u principu mali sajam u poređenju sa ostalima u Evropi, ali opet da kažem, svi se maksimalno potrudimo da prezentujemo najbolji zvuk, najbolju sliku, tako da zaista vredi svratiti i posetiti ovaj hi-fi show. A kako je ovaj show, odnosno sajam, pozicioniran u odnosu na ostale sajmove ovog tipa u regionu? Da ne idemo dalje. Da, pa ajde da kažemo da su nam recimo Budimpešta i Zagreb nekako, ne mogu da kažem konkurencija, ali nešto na što se ugledamo. To su sajmovi sa daleko većom tradicijom, oni postoji po 30 godina. Mislim da je sad Zagrebački sajam proslavio, mislim, 20. Tako da to su nešto bogatije tržište od naših, pa je samim tim raznovrstost opreme koja se može naći na tom tržištu daleko šira i ajde da kažemo, mi smo tu negde, kaskamo za njima, ali trudimo se iz petnih žila. Ulazi slobodan za žene i decu. Da li to znači da ovo može da bude pravi porodični izlazak? Može, naravno. I da li važi ono da su kod nas muškarci zainteresovani za tehniku isključivo? Mi smo pravili neko istraživanje kao ko su čitaoci naši i došli smo do zaključka da je to ne 99, nego 100% su muškarci. Znači, apsolutno, ako imamo nekog pretplatnika sa ženskim imenom, to je obično ćerka ili supruga muškarca koja... Kao poklon. Da. I onda kad smo pravili prve neke sajmove, shvatili smo da nam dolaze uglavnom samo muškarci i bila je nekako ideja, hajde da pokušamo da privučemo i ženski pol. Mora da priznam da žene imaju specifičan ukus u smislu i kvaliteta muzike i razumeju se, dolaze nam puno žena koji su muzičari, razumeju su to što čuju i to što vide. I naravno postoji ta neka stara priča, ženski faktor koji uzimaju proizvođači. Da, to su bukvalno, kada čitate neke engleske testove hi-fi opreme, postoji nešto što se zove wife acceptance faktor, odnosno faktor koliko će se to nešto svidjeti ženi ili ne. Jer ako suprug želi da donese 5-6 zvučnika u dnevnu sobu, to baš nije jednostavna misija ubediti suprugu zašto je to tako preko potrebno. Tako da, kažem, uvek su žene te koje na kraju odluče da li to neko čudo od tehnike može da uđe u stan ili ne. Najpre zbog estetike, je li tako? Najpre zbog estetike, naravno. Mi ćemo u toku ovog razgovora podeliti 5 puta po 2 ulaznice. Naši gledalci mogu da se jave i da ostave svoje podatke režiji, a mi ćemo nastaviti dalje sa pričom. Doneo si i časopis Hi-Files. Da, u pitanju je 62. broj časopisa Hi-Files. Bavili smo se, ajde da kažem, opet standardno nekim hi-fi opremom. Sada to sve već prelazi malo više u neku
priču vezano za slušalice, zvuk je sada više se sluša u pokretu, dakle, uz pomoć mobilnih telefona i slično, ali ono što bi ja izdvojio iz ovog broja definitivno je poseta fabrici gramofona. Dakle, prvi put smo bili u poseti fabrike, što se tiče hi-fi-a, pod broj 1, a onda da bude stvar zanimljivija, poseta je, znači, pogledali smo kako se proizvode gramofoni. Išli smo u Češku, u grad koji se zove Litovel, koji je inače jako poznat po pivnici Litovel, po pivu. Posjetili smo i piveru, naravno. Ali da te pitam. Da, oni proizvode 200.000 hektolitara godišnje, rade ljudi u 3 smene. Ali fabrika je, to je stara, da kažem, komunistička fabrika koja je imala 2000 zaposlenih, to je ona stara Tesla fabrika. Kasnije je prošla kroz restrukturiranje i sad jedan manji deo od 300 zaposlenih proizvodi za jednog austrijskog proizvođača. Oni su potpuno zakupili proizvodnju. Nisu vlasnici fabrike, ali su potpuno zakupili proizvodnju i onda smo prosto videli šta znači, kao ne znam, praviti jedan uređaj ili 10 komada kako se radi na našem tržištu, znači pa skupljih, i šta znači napraviti, ne znam, 1000 identičnih gramofona. Znači potpuno je druga priča. Znači oni imaju sve moguće mašine za pravljenje najsitnijih delova, farbare, poliranje, znači apsolutno sve rade gotovo sami. I ajde kažem, to je neka uspešna priča, opet neka naša privatizacija, što mi nismo uspeli da tako nešto uradimo na temu hi-fi, jer imali smo i Niš, imali smo puno tih nekih fabrika koje su svetski poznate po lampama, po ne znam, raznoraznim delovima koji se i dan danas ugrađuju u novu hi-fi opremu. A da li si ti upoznat sa tim koliko ima ljubitelja gramofona u Srbiji? Pa gramofona, da, mislim, to je sad neka priča, svi su negde 90-ih i kasnije gurnuli te gramofone negde u ormare i zaboravili na njih, ali čak su, znamo, mnogi koji su bacali svoje ploče i sada naravno žale za tim, ali postoji, ja mislim, dosta onako je to specifičan krug ljudi, postoji jedna, to su nam prijatelji koji organizuju audio market gde se razmenjuju ploče, diskovi, šta ja znam. I sad tu možete kupiti ploču od 100 dinara pa do nekoliko hiljada dinara, u zavisnosti kako je očuvana. I postoji publika. Znači, definitivno postoji publika. Ova firma koju smo posetili, Project, oni baš imaju tu neku filozofiju da oni prave gramofone od najjeftinijih, ne znam, od 100 eura, pa do 10.000 eura. Tako da svako može da prosto uživa u tom nekom analognom zvuku, nevezano za to koliko to košta. Znači, nije više stvar da je nešto nedostižno za nekoga. Hoćemo li za kraj da pozovemo još jednom sve ljubitelje tehnike i njihove lepše polovine? Tako je. Znači, sajam je u Holiday Innu na Novom Beogradu, pored Expo 21 centra, od 12 do 19, subota i nedelja, ulazi 300 dinara za muškarce, za ostale besplatan, tako da isratite, zaista, kažem, najuspešniji sajam što se tiče broja izlagača i bit će stvarno vredan da se pogleda. Da, to je naša preporuka. Ostaje mi da se zahvalim što si bio gost jutra online. Hvala vam.